Ljudi, mi smo došli u restoran Mama Rosa, koji se nalazi u Pirotu. Ovo je jako bitno, pa čekaj ovako. Ovako, pa vi sad zaustavite, pogledajte, ja ne stavite ovo dugo da stoji, ali vi evo sad stisite pauzu, pa pročitajte obavezno pregledanje dalje. Elem, kažu da ovde je najbolja pizza u gradu i preporuku smo dobili u hotelu u kojem smo mi odseli. Putnici su nam rekli. Da ona otvara usta kao, jao bože, Maki, šta kažeš kako ti izgleda pizza? Ne. Da li možeš opet da mi objasniš ovaj moment sa ananasom na pici? Hvala, i meni, znači, i pratici. Znači, po tom što ovo je Hawaii pizza, što je pravi. To inače tako se pravi. Je ananas i sve ostalo, što ide na kapričulu. Jedino što sad imam problem što nemam kečup. Jer je ovo... Ima ovako ovo, a nije dobro ti toga. Ja sam za pizzu patrasta džoka. Kako izgledam, ne svakidašnje. Ali evo, Maja jede pizzu svuda po svetu, pa će ona da kaže kako je. Znao sam. Znači ono... Maja kad se snima i kad... U istu trenutku, znači kad ja pitam, ona kaže da je nešto baš dobro, nije baš baš dobro, ali kad ćuti i žvaći i razmišlja i zacakle se oči, to je to. Da, da. Znači preporuka definitivno, da? Okej. Okay. Što se Maje tiče? Ajde, ćeš ti? Pa, hoću ja da pravim. Da. Prvo ti kažem, baš mi se sviđa, čak mi ni ne treba kečup. Testo je brutalno. Odlično. Znači, testo je, ja ovako testo je malo deblje. Ludilo, vredilo čekati. Ništa da ne dodaš. Sam ok, dosta je snimanja, ćemo sad jedi. Ne, aj probaj prvo ovo. Da, ovo je inače ljuto, a ovo je nešto kao, ne znam šta ima unutra. Možda to jeste i ketchup. Jeste. A to ima oregano kao. A mi smo glupi. Je ljuto? Šta je to? A šta ima unutra? Samo oregano i... Samo rijano. Da. Jedem. Šta da se izvineš čoveku što si tražila kečap za mojaku picu? Mislila sam da je se bilo mukom. Ovaj, onaj sos. Možda da spominjali... Izvini se čoveku. Sjajna je pizza. E sad ćeš da ostaviš bakšiš, ja ću platim karticom, a ti ćeš iz svog noćenika da ostaviš bakšiš, okej? No. Tebe. Dobit ćeš ga. Sjajna pizza, svaka čast. Ludila je pizza. Ajde, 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 ajde. Ajde, ne, stvarno dobra pizza. Stvarno dobra pizza. Ajde, sad idemo dalje. Znači, preporuka, ljudi. Pa dobro. Ja, možemo da kažemo da ovdje vredi doći samo zbog pizze. Dovoljno razlog, ha? Znači, dovoljno razlog da dođete u Pirot makar samo zbog ove pizze. Da, nama se namestilo, tako da... Kako ćemo lepo spaviti? Ljudi, lako noć, vidimo se super. Šta kažeš? Pa da dođem tako da prošetam. Da prošetaš? Po selu, ne da živim ovde, nego da dođem i tako da na odmoru budem 5-6-7 dana. Kao selski turizam i da, ali da me ne tere ništa da radim. Pa ne možete. Nego samo da dođem i da me lepo hrane. Da ima uvek ono sveže jaja, mleko, sir, jogurt, onaj kefir, na primer, paradajz, šunka, sveš hleb, to je ste, pa mi to sve čeka. Tako moja mada idem, skupnem jaja da čistim to. I tako, baš interesantno. Ja, na sajko rođac. Vidiš koza? Rođak sa sela. Koze su pomahnitale jer su i drevete. Ne, pa eto, mogu si tu kod tvojih rođaka.
Uf, nismo vam snimali sve. Sinoć smo stigli u Pirot. Spustili smo se u hotel, onda smo otišli da večeramo, onu strava picu. Vratili smo se u hotel, legli da spavamo, ujutru ustali, doručkovali i krenuli ovamo. Ovo gde sad nalazimo je vodopad Tupavica, koji se nalazi na Staroj planini, koja je naše prvo odredište za danas. Slomit ću nogu. Ljudi, vidite kako ovo brutalno izgleda. Ju, kao u filmu Avatar. Bukvalno. Ludilo! Inače, ovo što sam sad izvrnuo nogu, baš boli. Ljudi, koliko je ovo lepo. Prelepo. Vredi? Da, vredi. Ali opet mi fali lada. Da bi stigao do ovdje. Kako je lepo. Sada smo u selo koje se zove Slavinja. I sada idemo pešaka do Slavinskog grla. To je do onih rosomačkih lonaca. Ja mislim da sam lijepo to izgovorila, ako nisam, ispravite me. Ovdje ima samo kilometar kao da se pešači, tako da... Nije strašno. O, to nije strašno, ali dobro pa smo izabrali, prođemo do vodopada. Da, i nadam se stižemo pre nego što sunce skroz zađe. Nije. Pa nema pojma. Idemo polako, je ovakav je put. Da. I trebalo bi da je beleženo, beleženo. Evo ovako, ponovo put kroz šumu, ali je sve onako dobro obeleženo, vrlo često imaju znakovi, onda može lepo da se... Znači, bukvalno ostavite auto 1 km pešačiti, to je to. Pešačili smo i preko gorih staza. Stara kuća neka moja. Free hugs unutra. Mlin, Majo, mlin. Stigli ste, a vratit ćete se po noći. Sreće pa imamo ovaj telefon i baterijske lampe. Ali nije, jeste kilometar, znači ja ako ti... Jeste li zabranje ovdje paliti vatru? Nije. Evo stigli smo. Stara planina. Wow. Ljudi, kako ovo izgleda, ne znam da ste spremni da ovo vidi. Ludilo. Maš. Mnogo je lepo. Dženka! Dženka! Dakle, mi to ne znam. Ja mislim da nema boljeg mjesta za završiti vlog, tako da, ljudi, hvala vam što ste gledali i ovaj video. Vidimo se uskoro na novom putovanju, znate šta treba da uradite? Like, subscribe, pišite nam u komentarima kako vam se dopao, da li ste bili ovdje, da li biste došli, šta god, ostavite komentar, odgovaramo svima i vidimo se uskoro na novoj destinaciji. Bye bye! Ćao!